Wikipedia. Ja czy nie czy? Ciao, Pedzia. Evo, rekla ti je žena da ti ne treba maska za stan. To on radi preventive od nas. Ma to ja radi preventive. Od upićena. Šalim se, šalim se. Je li ima 8? Nema. Nema. Stavi masku još 2 minuta. Još 2 minuta sa maskom. Dobro. Dobro. E, idemo da pozdravimo. Čekaj. Maska još minut. Maska još minut. Još 60 sekundi. Nemoj da se ugušiš. Neću da se ugušiš. Pa čekajte oficijalnu najavu, ne mogu ovako ljudi da pričam. Šta je sad? Čuje se. Smanji to. Inače, nemam ni rukavice, nema ništa da se kupi, tako nema ni dezinfekciono sredstvo. Dezinfekcionog sredstva. Dezinfekciono, pa šta sam rekao? Dezinfekcionom. Dezinfekcionom. A dezinfekciono, šta si hteo drugo? Da, dezinfekciono sredstvo, nema ga, nema ni rukavice, mislim, prema tome. Ne izlazim iz kuće. Smanji zvuk. Smanji zvuk na telefonu. Sad ću da smanjim, ljudi. Ajde, 8 sati, najavljuj se. Čekaj me. Čekaj. E. Izađi na terasu. Dobroveče, dobrodošli u live na kanalu Balkanske prevare Ruka Spasa. Bio ovo još jedan pozdrav za lekari, za sve zaposlene koji brinu o nama. Sada da ne navodim i da se ne spominjem, ali podrazumeva se svi oni koji rade, za sve njih veliki aplauz. Znači, ko brine o nama, to su, da ne nabrajam sada. Prvenstveno se zahvaljam medicinskom osoblju, zahvaljam se takođe i mojoj stani ovde u Shopping-u, mislim, tako da zaista svima se zahvaljam. Koji rade brinu o nama. Evo, Snežana Vačić ima maske i dezinfekciono sredstvo. Samo mi dezinfekciono sredstvo treba, Snežana. Ali on u Sarajevu, žao mi je. Kad budem došao u Sarajevo, proći će korona. Pitaju te da ti nije vrućina tu pored te vatre. Ali sam se zapalio. Zapalio sam se. Pogotovo u crveno pored vatre izgoreću. Pa u stvari bolje da izgorim. Da, šta? Evo, aplauz za Nemačke, za Toma. Hvala mnogo. Veliki pozdrav za Toma iz Nemačke. Tomu ili Toma, kako više voli Toma. Ove, Toma inače iz Republike Srpske. Puno pozdrava za Bosnu. Veliki pozdrav za Bosnu. Veliki pozdrav za Srbiju. Veliki pozdrav za... Nekako mi je logično da pozdravim prvo gde radim. A to je BN televizija u Republici Srpskoj ili u Bosni, pa onda da pozdravim tu gde živim i gde sam u karantinu. Mada bih više voleo da sam u Bosni ili u Republici Srpskoj, ali mislim šta da se radi, ne možemo da biramo. Tako je, kako je, ne mogu da pređem granicu još uvek i da pomažem svima onima kojima je potrebna pomoć kroz emisiju Ruka Spasa. Ali zato možete da gledate moje glupiranje ovako svake večeri.
Pa dobro, grupiranje. Nije baš sve grupiranje, nešto i opametno rečeno, nešto je tako i nenormalno rečeno, mislim, moram da budem takav. Moram malo da vas razveselim, da vam dam duha onako nekog pozitivnog i kroz moje goste koji se uključuju. Hvala vam mnogo. Još jednom da pozdravim naravno i mog anđela čuvara, a to je... i moj sin. Da, moram da kažem, zaista pozdravim mog anđela, humanitarnog anđela, to je Ruža iz Nemačke. Ja mislila ta što pozdravljaš. A ta što pozdravljam da u Crnoj Gori, da u baru. Pozdravljam tasta, pozdravljam... šta mi dođe tvoja sestra? Svastika. Svastika, da, da slab sam sa tim rodinskim vezama, zezam se, nisam slab. Svastiku, a sad vrati se na Ružu humanitarnu. Svastiku moju Maricu, Baja, da pozdravim Vidaka, Milicu, veliki pozdrav za sve vas. Maricu, naravno, Maricu, molim. Da, Peđu, Draganu, Peđa, Dragana, veliki pozdrav za moju tetku Danicu Požarevcu koja je u karantinu. Tetka, ljubim ti, volim ti, čujemo se naravno svakog dana i ja sam u karantinu. Rekao ti je Marko Škuljević, kako to da ti svi preči o tašte? A, pa nisu svi preči o tašte, pozdravio sam sve. A sve sam pozdravio. Šta sam teo da vas kažem? Prvo, baš sam se zapalio ovaj večeras, ali pogotovo sad kad budete videli, sad ću da vam pustim, šta je ovo? Ko je ovo? A, Zočko. A, moj tast, Zočko, Zori, Zočko, Jokić, da. Za Zočka veliki pozdrav. Zočko, pa htio sam da vas pozdravim, ali evo, sada pozdravim još i moju Ružu iz Nemačke, Marka Škuljevića iz Republike Srpske, da pozdravim sve moje saradnike, i Krcu Milana, i Tijanu Bajić, rediteljku, i Davora, da pozdravim, da pozdravim u stvari sve dobre ljude koji sarađuju sa mnom. I dobar predlog ti je dao Tomo. I dobro mi pomoze. Posle ovog karantina nastavit ćeš sa emisijom Mirotvorci. Pa da, da, da. Sa supružnicom. Pa ne, ali uopšte, da, trebalo je da bude emisija Mirotvorci, međutim, odlučili smo u poslednjem trenutku da bude emisija Ruka Spasa. Ali nikad nije kasno, što kaže Đorđe Marjanović, da se ljubi strasno. Ove što kažu pesmi. Veliki pozdrav za Đorđa Marjanovića, izuzetno ga cenim i volim i... nadam se da je sve okej sa njim, da je u karantinu, za Eli isto veliki pozdrav, njegovu suprugu, za Natašu, ćerku njegovu, Nevenu, Marka, puno pozdrava za sve. Znači, za porodicu Marjanovića, sad on devojke, odnosno njegove ćerke, udale su se, sad ne nose to prezime, puno pozdrava za njih, šta je sad, zbunio sam se. E sad, da vidite koga ću imati večeras, ne direktno ovdje u gostima, jer ona je istu karantinu kao ja, mada ja ne spadam u 65+, ja spadam ispod, znači spadam u kategoriju 40+. Tako da, evo da pogledamo. Idemo tamo na travu, ti objasniš. Ma što da mi objasniš? Ti objasni neke stvari.
Ma teško ti možda mi objasniš te stvari. Što? Mnogo si izmršala, evo. Šica ti u nos. Ne, kako je djeka? Živa si nje. Ma jok, mršao si ti mnogo za mene. Ko da ja? Ti nego ko? Ajde da se odvajamo. Uj. Ima te zgužno mi prestano zemlje da paš bić. Šta da te vidim ja sad? Šta vidiš ti sad? Molit ću, pogledaš da si žensku. Ne ću mi vidjeti, da ću ću. Vaše vaspitničko visočanstvo. Hvala. Ili ti mali, pošto sve znaš, da li možeš da mi odgovoriš koja je najbolja preventiva protiv svinjskog gripa? Ajde čujem. Pa ovako, oteraš svinju od kuće i pređeš na piletinu. Ma šta mi radiš? Da. Vaše vaspitničko visočanstvo, da vas pitam nešto. Moli. Da vas pitam nešto. Da čujem. Kakva je razlika između psa i oženjenog muškarca? Bože, nikakva. Da? Ni jedan, ni drugi ne diraju domaćicu. Bože, sva. Ali zato bi komšinicu rastrgnuo. Da. E sad, da, gost sa mnom je velika glumica, dama, prvakinja i glumica velika, Žiža Stojanović. Žiža Stojanović, žikica moja. Dobro večer, Žiža. Dobro večer. Pera ovde. Ne prenosi televizija, zovem vas na fiksni telefon, tako da ne, vi se ne vidite, ja se vidim. Žiža, kako ste? Okej. Okay. E sada, šta je šta? E, da vas pitam, kako ste? E kako, pa tužna što nas je ovo zadesilo. Jel to me pitaš? Da, to vas pitam. Pa, kako ste? Ja želim dobroveče Beogradu. Mojim sugrađanima, moje publici. Žiža, ovo gledaju ljudi i u Bosni, i u Republici Srpskoj, i u Nemačkoj, da pozdravimo sve dobre ljude. Pozdravljam sve to što si rekao i želim da nam pomogu i oni nama i mi njima ako treba. Ja volim svoju publiku i pozdravljam i onu drugu i molim, odmah moram da kažem, da budu poslušni i da slušaju gospodina predsjednika države Vučića i gospođu Anu koja ih moli za dogovor da se održe, da bude, da ispune to obećanje i da se vernici koji žele da se mole Bogu, a oni drugi ako hoće i oni mogu da se mole. I želim svi dani koji dolaze, a dolaze neminovno, i večeri budu lepši od ovog, zdraviji, bezbedniji i bolji. Jer ovako ovaj nevidljivi neprijatelj, crne boje, to se retko dešava. Jer kad vidiš neprijatelja, ti znaš šta radiš. Tako ovako je. Ne znaš šta radiš, jer ga ne vidiš. Valjda će da bude bolje. Žikice! Ja pozdravljam i mlade i male. I najmlađe i najstarije. Svi su važni za ovu državu koju volim iznad svega. Žikice, ja sam vas danas, hvala Žiža, ja sam danas i rekao, zvao sam i pre par dana, mi se čujemo, da vas pitam da li vam je nešto potrebno i da nije nikakav problem, Vasilije moj će doneti i da okači tu na vrata, da ne ulazi unutra. Da, meni jeste hemija. Hrane imam, ali hemija mi treba za kuću, za brave,
ovaj, taj gel, alkohol i onaj špricanje malo stana, eto, to mi treba. Žiki, ako ne nađe ujutru Vasilije, ja ću da, da ga povezem da, da vam donese bar rakiju, jer to jedino ima da se kupi za sada ako nađem alkohol čist. Pa ja ću Vasiliju da dam rukavice tebi i Milici. Važi. E, ja imam maske da vam dam, ali dobro, vi ne izlazite, mada ste, mada spadate... Ne, neka, daj mi jednu, daj mi jednu. Oću, oću, doneću sutra, da. Mada a spadate... Ja ću dve rukavice da dam Milici i tebi. Mada, Žiža, vi po meni spadate sa vašim dobrim izgledom ispod 65+. Je li tako? Tako je. Šta ima novo još? Ko još govori? E, još će govoriti, ne mogu sad da otkrivam, ovaj, ali još hoću da vas pitam. Žiža, ajde da kažemo gledocima vaše uloge i su perfektne. Sve ono što ste glumili je savršeno. Glumila sam jako puno, ja imam skoro 100 uloga. Igrala sam i Brehta i Šekspira i... Aleksandra Popovića, ja ne znam više, seosku učiteljicu, šta nisam, Petrunjelu, dovitljivu devojku, Brehta, igrala sam puno, 50 godina sam prvakinja i imam skoro 100 uloga. Svuda sam bila prvakinja, u Nišu, tu sam počela, Novi Sad i Beograd. Žiža, koja vam je uloga onako najzanimljivija bila? Pa, meni je uloga najnežnija i najslađa kad me je video Carevac, imala sam 16 godina, mala, kažu lepa. Bio je drugi svjetski rat, bila sam bosa. On me je pitao, mala, onako me gleda, pita, jel ti znaš da pevaš? Ja kažem, znam. A narodne? Ja kažem, znam. Znam da pevam. Hoćeš da pevaš Koštanu? Hoću. Pratio me Tine i Radojka Živković. Volim što ih se sećamo ovoga puta. I ja sam igrala Koštanu i dobila nagradu i onda sam kupila one cipele, one, pa, one sandale koje su isečene kao torta. Ceo Beograd je u Drugom svjetskom ratu lupao od tih sandala i od te obuće, jer druge bilo nije. I pisalo je na malim leđima, iznela je celu predstavu. A Voja Mirić, plavi anđeo, igrao mi je Stojana. Žiža, to je, ovaj, da kažem, znači svuda gde ste... Ja sam član Abraševićom. Abraševića, da, kulturno-umetničkog društva. Posle sam otišao Abrašević kulturno-umetničkog društva, posle sam otišao, završila glumačku školu, završila sam scenografiju, ni sanjala nisam i odjednom ja postade glumica i nadam se da sam uspela, kako kaže publika, koju ljubim i volim. Sretnu me i kažu, jel možemo da vas dotaknemo? Ja kažem, naravno. I hoće da mi nose, da mi pomogu. Ali morate da kažete, Žiža, na šta ja ludim kad, kad odemo do pijace, kad odem sa vama na pijacu, ja vam kažem, Bože, Žiža, pa što to pitate? Jeste ovako, kažem ja, ne poznajete. Ja ne znam, da li sam ja malo... Pa malo jesam, da. Onda ti kažeš još jednom, ako budete rekli me poznajete, ubiću vas. Ja kažem, Žiža, pa još jednom... Narod, ja nisam ni svesna, jer me gledali su me i na televiziji i u pozorištu. 50 godina glumim, sad ćeš me i još glumim, ja još, još ću da glumim i jedva čekam da dođu bolji dan i bezbedniji, zdraviji i lepši za moju državu, za moj narod i državu koju najviše na svetu volim. Eto. Žikice, mi ćemo se videti, nemojte da plačete sada, nisam želeo stvarno da izazivam ovolike emocije. E, poručujem publici da misli pozitivno. Jeste. I da samo moli pozitivno i misli pozitivno da se smanji ovo. Jer crni neprijatelj se ne vidi, to je ovo je najnovije nešto, uvijek vidiš neprijatelja. Žiška. Ovo ga ne vidiš, ovo je više
od horora. On se ne vidi, ali radi. Neće dugo da radi, neće. Ja to slutim i ja to želim. I tebi hvala što si me pozvao, i Vasilija pozdravi, i Milicu pametnu tvoju, i dođi i dobit ćete rukavice. Hoću, Žikice moja. Pozdravljam ceo Beograd i sve moje sugrađane, da se ne plaše i da budu hrabri. I celu Evropu. Morim? I celu Evropu. I Bosnu. I celu Evropu pozdravljam. I kako je moguće da je cela zemlja, planeta obuhvaćena. To je zaista vrlo čudno, ali to će valjda da reši neko ko treba da reši. Molim moje sugrađane da slušaju Vučića, predsjednika države koji je tužan, i vidite da je zabrinut i on i gospođa Ana, i ozbiljni su i autoritativni, i zar nisu, ajde reci. Jeste, Žiža, pa jeste, apsolutno. Za naše dobro, zašto je teško biti u kući? Pa nije to 100 godina, kako neko u zatvoru bude 40 godina, pa izdrži. Pa u pravu ste, treba ostati kod kuće, znači mi isto kažemo, ostanimo kod kuće. Ništa, nisi, i prati ruke, naravno, već i ja da ne govorim, to i biti čisti, biti i misliti pozitivno, pozitivno, ljubim vas, celu publiku. Hvala mnogo, Žiža. Molim. Hvala, ljubim vas, a mi se čujemo pre podne. Hvala vam mnogo. Važi, hoću. Hvala, Žiža. Tako je, bila je ovo, Žiž, tako je, lako noć, Žiža, prijatno, lako noć, ljubim vas. Bila je ovo Žiža Stojanović, dramska umetnica, carica. Znači, žena koja je borac, žena koja je veliki umetnik, velika umetnica, i još jedno, Žiža, veliki pozdrav za vas i Poljubac. Ja mislim da vam se dopala Žiža Stojanović. Žiža je moja prijateljica dugo godina. Kada sam je upoznao pre nekih 20 godina, družimo se, i meni je ona sjajan prijatelj. Ona je zaista divna osoba, divan čovjek, rekao sam, fenomenalna glumica, u kojoj ne treba mnogo ništa ni reći, sama delanje na govore kroz glumački rad. E, ja hoću da kažem za emisiju Ruka spasa. Šta sam htio da kažem? Evo. Dobroveče za sve gledalce koji su se kasnije uključili. Ovo je YouTube kanal Balkanske prevare Ruka spasa. Ajmo sada da idemo da se prijavite, da možete da dobijete obaveštenja, kliknite i zapratite me. Da bi dobili obaveštenja, ništa inače ne košta, kad kažem, pretplatite se. Nema tu pretplate, znači samo vam stižu obaveštenja. Tako da možete to da uradite, što ćete u desnom uglu, piše zapratite. Samo kliknite tu i samo će vam stizati obaveštenja od kanala, YouTube kanala Balkanske prevare Ruka spasa. Naime, ja sam počeo da radim humanitarnu emisiju Ruka spasa. Emisija Vi govorite da je dobra. Hvala vam mnogo. Ja mislim da je prava misija da pomažem ljudima. Mislim, da ne pričam sada šta će se sve dešavati. Mi ćemo pomagati ljudima svuda u okruženju. Pomagat ćemo ljudima kao što sad pomaže Republika Srpska i Bosna. Veliki pozdrav za Sarajevo, za Banja Luku, veliki pozdrav za Bijeljinu moju. Pomoći ćemo ljudima i u Hrvatskoj, koji teško imaju teško materijalno stanje. Uvijek se zbunim kad počnem da kažem, kad pričam o tome, jer me to nekako uvek pogodi, situacija u kojoj su ljudi zaista koji nemaju šta da jedu. I znam da je teška situacija.
svuda, u svim ex-republikama, državama, kako god hoćete. Hoću da pozdravim, znači, ljude u Makedoniji, hoću da pozdravim ljude u Crnoj Gori, hoću da pozdravim ljude u Sloveniji, hoću da pozdravim ljude sve na Kosovu, želim da pozdravim sve ljude u Evropi, to je to. E sad, emisija Ruka Spas ide na BN televizija, mi premijerno puštamo i, odnosno premijerno 22:30 subotom po završetku emisije. Emisija Ruka Spasa ide inače utorkom BN sat u 21 sat, subotom ide u 21:50 i nedeljom u 8:45. Emisija se bavi humanitarnim radom, pomažemo porodicama koje su socijalno ugrožene, ima tu dosta ljudi. Eto, moram da vam kažem, isključivo kupujte sada. I u ovoj situaciji, i kad nije bila situacija, i kad prođe situacija, kupujte u Kort marketima. Kort marketi su fenomenalni, snabdeveni su fenomenalno, znači Kort marketi. I puno pozdrava za PR menadžerku, ali o tom potom ćemo pričati. Ne želim sada ništa da otkrijem, samo da pozdravim celu kompaniju Kort i Frukta Trade. Ja sam vas pozdravio, ali još jednom ću vas pozdraviti i sve one koji su se sada uključili na kanal Balkanske prevare Ruka Spasa. Ja imam još jedno iznenađenje za vas večeras. A ja mislim da bi, samo da vidimo da menadžment emisije odgovori na ovaj poruke. E, da pogledajte sada ko je gost sledeći. Imam i ja jedan običaj, znaš. Budim se u 10, pa se protežem do 11. Ustanem u 12, pristavim kafu, zapalim cigaru, pušim do 12. A onda mi se po običaju jebe. To je tvoja stvar. Podcast i ratno vrijeme. Soba izdata? Izdata, ja? Više ti ne valja. Meni znaš što je izdata. Znaš što ti znamo njega, pa ću proći kao i ja. Pa ja ću te pomiriti, kurva! Hoćeš ti da prije kaj! Ne ratnice jedna! E, sada da pozdravimo i Dobrilu Ćirković, dramsku umetnicu, veliku dramsku umetnicu. Sad ćemo da čujemo. Hello. Dobro veče. E, dobro veče, Gorane. Kako ste, Dobrila? Evo, dobro, vi? Evo, odlično, mi smo u programu, ja sam najavio veliku dramsku umetnicu, Dobrilu. Oh. Jao, nemojte, kako velika, jedna glumica. Pa dobro, da, ja sam rekao Dobrila Ćirković, Dobrila, mnogo vam hvala na ovom razgovoru i na podršci svim ljudima koji su u ovoj teškoj situaciji. Mislim, svi mi se nalazimo u jako teškoj situaciji. Nema razlike. Nema razlike. Da, da. Kako se osjećate vi? Dobro. Dobro. Je li imate neku preporuku kako ljudi da se ponašaju u ovoj situaciji? Pa kako? Kao i svi ostali. Što manje kontakta i to, ako je to put do prestanka ove pošasti. Da. Evo, ja sam u selu, prema tome jedina je povoljna okolnost ta što možeš da izađeš u dvorište. Pa tu... Da, to jeste tačno. Zato što su ljudi, mislim, ja sam se našla, niko nije očekivao, nisam ni ja očekivala da će me ovo zateći ovde u mojoj rodnoj kući do duše, ali eto tako. Eto, dogodilo se, ne znate nikad šta može da se desi. Jeste. Eto tako, i onda, evo, tu sam u kući, sam pa sad... Valjda će biti dobro, otkud znam, ne znam. Pa to se, da, to se svi nadamo ovako, da će zaista proći ako se svi pridržavamo svih ovih mera, da se ne izlazi i da se mnogo ne švrlja po gradu, ni do 5 sati, Boga mi, nego samo da se kupi ono što je potrebno. Pa ne znam,
zavisi, to zavisi, verovatno, nemam pojma, ja sam, znate, ovde, ja ovde, ne, čak su i sela potpuno zamrla, vi ne vidite nikoga na ulici, mislim. Tako da izgleda da se sela onako primenjuju te savjetovane mere do kraja, ja mislim. Da. Govorim na osnovu onoga što vidim iz svog dvorišta, mislim, ništa drugo. Da. Vidim da je tu preko puta naše kuće apoteka, čak nema, što je bilo uobičajeno ranije, i više pacijenata koji dolaze po lekove i tako dalje. Sve se to smanjilo, sve je. Uopšte je život zamro. E sad, verovatno životi moraju da se odvijaju unutar porodica, unutar kuća, pa svako organizuje sebi kako može i zna i ume, mislim, ništa drugo. Da, Dobrila, htio sam da vas pitam, dosta ste uloga odigrali i zaista su kvalitetne tu uloge i nešto što se zaista dopada ljudima, šta god da ste vi odigrali, to se dopadne ljudima. Da kažemo, samo pozorišne predstave, u kom pozorištu će moći kad se završi ova vanredna situacija? Ja sam u Narodnom pozorištu provela radni vek i trenutno na repertoaru imam dve predstave, to je Velika drama i Laža i paralaža. Velika drama je na velikoj sceni, a Laža i paralaža je na maloj. Bila je po repertoaru sad 23. ali sve je otkazano, pa i predstave su otkazane. Eto tako. Verovatno kad se ovo sve završi, onda će, očekujem da će u stvari radost ponovnog igranja, radost života biti možda još očiglednija. Ne znam, tako mi liči, ne znam, vidjet ćemo, ali pozorišni svet se raduje i predstavi svemu, znate, prema tome. Pa da će biti sve u redu. I ja se Dobrila nadam da će sve biti u redu, da će ova noćna mora, ajde da gledamo kao jedna noćna mora, međutim jedan dan noćne mora ili jedna noć. Ali ovaj, zaista se nadam da će sve biti u redu i okej. Okay. Ali treba izdržati sad ovo, pa koliko traje da izdržimo u kući, nema nam... Pa ne znam, pa neizvesno je koliko će trajati. Neizvesno je, da. Očigledno je neizvesno, a sad ko će u toj neizvesnosti kako prosto, znamo, znate, mislim, neki ljudi mogu da izdržaju, pogotovo mi su ljudi u gradovima u težoj situaciji, prosto su zatvoreni, razumete, u četiri zida i nemaju mogućnost izlaska i nemaju mogućnost. To je teško, nije lako, znate. Jeste. Idite po sebi, neka vas neko osudi da nedelju dana ne možete da izađete iz kuće, pa ćete se verovatno osjećati kao zver u kavezu. Pa ja se osjećam kao zver u kavezu, ja moram da vam kažem iskreno, ali se trudim, gledam serije preko interneta, gledam pozorišne predstave, malo pročitam neku knjigu. Muziku, eto, danas sam isto poslao nešto onako, počeli smo da razmenjujemo videoklipove, ja mislim da vam se dopada ta muzika koju sam vam slao onako. Dobra, lepa je, da, lepa. Jeste, Richard Kleider, meni je okej, mislim, i meni je onako romantična muzika. Romantična za opuštanje moždanih vijuga. Moguće, mislim, znate, ali mislim da i čovečanstva i naše sredine će doći, znate, u velike probleme. Vi ne možete nigde da odete, vi ne možete ništa da radite, vi ne možete ništa, razumete. Dakle, sve stoji, bukvalno sve stoji. Znači, mislim, niko nikakvu aktivnost ne može imati, ne mogu ni rezerve hrane biti neograničene, ne može, mislim, sve to skupa, čitava ta neizvesnost je, je tako. Prosto ne daje neku snagu ako tako gledamo. Apsolutno. Moj komšija je Božancan, jedan mlađi čovek u nedelju, znači to su bili mladenci 22. Razumete? Da. Ljudi ne mogu bez rada. Jer ako ti sediš stalno i gledaš, znate, sve
sve sumorne crne slike, onda i to još dodatno ubija. Mislim, eto tako. Jutro sam slušala neku, nemam pojma, negdje sam čula jednu gospođu koja je govorila, izlazimo, bili smo u najtežim situacijama, ne znam, prvi svjetski rat, nemam pojma, ide se u neku istoriju daleku i tako dalje. Ne, ne treba to ništa čim porediti. Zašto poređenje, šta su izdržali Srbi i Solunski front? Ne, ovo su događaji ovog trenutka. Tako je. Ja se slažem sa vama. A ne vraćati se negdje stotinu godina unazad. Pustite, to je tad bilo šta je bilo, znate. To je za tad, to je za to vreme, ovo je za ovo vreme. Na kraju krajeva ljudi verovatno sad lakše mogu i to internet komunikacijom i povezani su sa svetom i tako dalje. Može da se razmenjuje. Ako tadašnji nisu imali to, nisu imali te olakšavajuće okolnosti. Znate mi. Jeste. Ne znam, ja... Meni se tako, mislim, nije mi se to dopalo, znate, poređenje sa, o Bože, su sve Srbi izdržali, pa prvi svjetski rat, pa ajde, idi bre, te ustanci, te ovo, te ono, junačke borbe, mislim, yeah. Ne, da, to ne treba, pa ne treba, to nije, i po meni to nije trenutak na to se, to uzimati kao podršku. Da. Da, da, da. Imaš sad ovaj trenutak, taj trenutak, sad. Jeste, sadašnji trenutak je jako bitan jer ovo je vreme totalno drugačije. Ne postavlja se pitanje... Zato nema veze. Da. Jer ako se deca, ako se drže predavanja na pomoću interneta i tako dalje, ko zna, možda će to postati praksa u budućnosti, pa neće škole više biti, razumete... Kao apsolutno, objekti. da, apsolutno. Pa ko to zna, mislim, ko zna kud će svijet posle ovoga da krene? Da li to neko zna? Ne zna. Niko ne zna. Pa ne zna niko. Sve je neizvesno posle, neizvesno je prvo dokle će ovo sve trajati, sve je u stvari zamrlo osim naših života. A šta će biti sa našim životima? Pa to je najvažnije, da naši životi nisu zamrli. Tako je i da možemo da odlučujemo mi da se borimo za naše... Da se borimo. Pa prosto da imamo mogućnost da nastavimo kad se ovo završi, da vidiš kako ćeš da prikupiš energiju, znanje i šta sve ide uz to i da nastaviš dalje. Mislim, a kako će ići... Boga pitaj. Možda će neko potpuno novo vrijeme da dođe, znate. Da. Recite mi, Dobrila, imate neku poruku za ljude u ovom trenutku? Šta da rade? Čime da se bave? Jer ovdje mozak strada, ovdje psiha strada. Pa ne znam, ja te psihološke savete ja ne mogu da dajem, ja nisam ni psiholog, ni psihijatar. Pa neka gledaju TV, neka čitaju knjige, neka gledaju filmove. Pa neka rade nešto. Tako je. Znači, fizički rad, samo fizički rad čovjeka održava. Pustite televiziju. Na televiziji, evo ga, došao jedan, tumači ovo, posle dolazi drugi, pa tumači drugi. Jao, to je da poludi čovjek. Pa pustite to. Samo fizički rad. Fizički rad uvek spase čovjeka, znate. Ja mislim. Jeste. Dobrila, mnogo vam hvala na razgovoru. Ako je moguće da u okviru svoje četiri zida bilo šta fizički radi. Eto tako. Mislim, da. To nije lako i to nije jednostavno. Da. Ne znam. Eto, ja želim i vama i vašima sve najbolje. I ja vama i vašima. I da lako i bezbolno prođete kroz ovu pošast. A očigledno je pošast velika. Jeste. Planetarna pošast je svakako. Hvala vam mnogo na razgovoru. Dobrila, laku noć. Laku noć je najbolje. Prijatno. E što kaže Dobrila, ovako fizički, znači da se radi, poslušat ću je. Ja ću fizički da radim ovo. Eto, fizički da radimo ovo, ovako da vežba, znači vežbajte. Naravno, ne radi teretana ni jedna, vežbajte, pa dosta više bilo ne mogu. Vežbajte. U pravu je Dobrila Ćirković, bila je to Dobrila Ćirković, dramska umetnica.
Još jedno da pozivim sve one koji su se uključili. Da, htio sam nešto da kažem još, ali ne znam što sam htio da kažem, otišla mi misao. Koliko je na sati to? 20.37, dosta je bilo. Bilo je ovo veče sa glumicama u doba korone. Tako sam nazvao večerašnju emisiju. Znači, veče sa glumicama u doba korone. Emisija Ruka Spasa, odnosno YouTube kanal Balkanske prevare će se objaviti uskoro. Ja vas sve pozdravljam i ljubim, a vi pišite na Instagram Ruka Spasa, zapratite Instagram Ruka Spasa, zapratite moj profil Goran Karamela, zapratite Facebook stranicu Ruka Spasa i pišite. Pišite, mi beležimo kad prođe ova kriza, mi ćemo krenuti da pomažemo svim socijalno ugroženim porodicama kroz emisiju Ruka Spasa. Gledajte BN televiziju, gledajte YouTube kanal, ljubimo sve. Ćao!